Veliki pozdrav svima ljudi, Dimitrije s vama, danas otvaramo gamersku stolicu Kilby 9015 za moj setup, evo je ona ovdje, velika stolica, mislim, vidite kolika je kutija samo, pa da krenemo. Šta je ovo? Ovo je sam naslon stolice, ako se ne varam, da, ovo je naslon stolice, vidite koliki je naslon samo. Evo ćemo izvaditi odavde. Pa. Stavit ćemo tu. Sada imamo. Imamo tu, kako kažem, ovaj drugi deo stolice, donji deo stolice. Ne mogu se jednom rukom teško. Čekaj, polako. Ništa, izvadit ćemo ovaj jastuk. Stavimo jastuk. Stavit ćemo ga tu. Idemo dalje. Šta je ovo? Ovo je, ne znam, ovo je točkići, naslon za ruke. Naslon za ruke. Dalje. Šta je ovo? Ovo je desna strana ili leva za ruke, isto naslon. To stavimo tu. Ovo je, dobro, to je donji deo za stolicu. Šta je ovo uveliko teško, ups! Sam malo da ga slam. Da, mislim, šta god je unutra, baš je teško. Tako da, kako ćemo svoj veći deo? Ajde, probat ćemo. Ajde, polako, ajde. Baš je teško. Ja. Izvadit ćemo nekako. Dobro, to je tu palo, nije ni bitno. Ništa vam neće raditi. Ovo je opet to. Šta je ovo? Da, ovo je taj deo gdje ide stolica, mislim, dole gdje su točkići i to. Fino što već ovo sastavljeno, ovaj većinski deo. Znači samo još ja dam točkići i to. Pa da krenemo. Ja sad ne znam gdje da stavim kameru. Ništa, ovako ćemo staviti. Nije bitno.